mislim, skoro došao. Je to ovo prijatno iznenadilo, sad sugestivno pitam? Pa prijatno iznenađenje, stvarno lepa organizacija za decu, da se malo druže, dobiju neke poklone, lepa organizacija, sve u svemu lep moment, lepa organizacija, sve super. Ovako si ti jednog dana počeo? Pa jeste, imali smo i mi novogodišnje predstave, turnire i tako dalje, partitiće. Mislim, lepo mi je kad vidim ovako srećenu decu i tako. Kad si počeo, ti sa koliko godina? Ja sam počeo u šestom razredu, to je nekih 12 godina. Dobro, drago mi je, ajde večeras da dobijemo. Ajde.